jako poštuje, to što ste ti stali, odavno već kasno je. Zašto opak pitate, šta to meni pali, da samo nosite. Nema protine, ide i kad mi to, studirala sam nevode. Menom kog se putuje, samo s jednom slikom, da piđe. Da me opere, ne govorim, šta da odgovorim, što ti uopšte prima ne stopere. Yeah.